predsednik gradske opštine Surčin Stevan Šuša obišao je dve ulice u mesnoj zajednici Petrovčić gde je u toku asfaltiranje puteva i govorio o ulaganjima opštine u unapređenje infrastrukture mesnih zajednica. Nalazimo se u ulici Zmaja Ognjenog Vuka. Ovde je praktički pri kraju asfaltiranje, odnosno asfaltiranje završeno, još ove bankine pored treba da se popune grebanim asfaltom. I uradili smo Krčedinsku ulicu, nastavak ove ulice, i to su bile dve ulice u Petrovčiću koje su verovatno bile u najlošijem stanju. Pa smo nekako uspeli da kažem da ih vrlo kvalitetno odradimo i ja očekujem da ćemo verovatno evo i u ovom delu vrlo brzo dobiti zahteve od građana da stavljamo ležeće policajce. Mi trenutno radimo evo paralelno sa ovom, završili smo praktički pre neki dan Dragomira Momčilovića u Surčinu, pre toga smo završili Jakovačku. Juče smo radili Nikole Zrinskog jedan deo, ostala i ta ulica da se završi, tamo su nam ostali još jedan deo trotoara, tako da paralelno radimo, a nastavit ćemo naravno i dalje da radimo najvećim delom trotoare. Govorio je i o planovima za uređenje groblja u Petrovčiću i ostalim radovima koji će biti u ovoj mesnoj zajednici. Ovo je iz onog dela gde opština Surčin pokušava u svim svojim mestima da napravi građanima prvo u infrastrukturi uslove kakve naravno bi trebalo da imamo svi. I pored ovoga što smo evo uradili, ja se nadam da ćemo vrlo, vrlo brzo, mislim da čak iduće nedelje, raspisati tender za uređenje groblja. Njihovo groblje ovde je prilično u, da kažem, lošem stanju i pokušat ćemo da ga dovedemo u pristojno stanje. Iza toga, kad to završimo, što se Petrovčića tiče, treba da uradimo i rekonstrukciju zgrade gde je mesna kancelarija, tamo nam je i pošta i ambulanta, tako da ćemo u toku ove godine adaptaciju tog prostora uraditi. I ono što ćemo tražiti načina kako da uradimo, a to je onaj deo platoa iza crkve ili iza Maksija i ulazak u školu. Za to još uvek nismo našli pravo rešenje, ali mislim da ćemo naći rešenje i to, i da se onaj plato sredi i da ga možda pretvorimo kao neki, da kažem, centar okupljanja i mladih i starih u Petrovčiću. Stevan Šuša je istakao da su opštini važne mesne zajednice i da će i u narednom periodu raditi na njihovom uređenju.